Treba znati braniti se, boriti, priznati grešku, prećutati, ponekad i napasti. Kada je najteže primaš udarce, blokiraš neprijatelje, nadmudriš slabije, padaš i dižeš se kao da ništa bilo nije. Reči su zaljubljenika u džiu-džitsu. Na samom početku i par reči o ovoj veštini. Džiu-džitsu je japanska borilačka veština. Džiu-džitsu je veština savijenja ruku, bacanja tela i stotine drugih tehnika udaranja, znači rukama i nogama, veština samoodbrane. Džiu-džitsu je prerastao u sport, znači džiu-džitsu je veština i sport. Postoji različite vrste takmičenja u ovom sportu. U džiu-džitsu postoje dva vida takmičenja. Takmičenje u duo sistemu, to je prikazni deo tehnika i takmičenje u borbama. U borbama se stoji iz tri dela, deo udaranja, deo hvatova i deo partera. Prvo bih rekao u duo sistemu. Duo sistem je, znači, radi se tehnike po slobodnom izboru na određeni napad. Ima 20 vrsta napada koje određuju sudija, a takmičar radi tehnike po svom izboru. Prva serija su hvatovi, druga serija obuhvati, udarci i napad palicom i nožem. Kao klub mogu da se pohvale brojnim uspesima na takmičenjima. U džiu-džitsu postoji takmičenje od poletaraca, onih najmlađih, pa do seniora. Mi imamo takmičare od poletaraca, pionira, kadeta, juniora i seniora. Ostvarili smo dobar uspeh tokom prošle godine, znači u svim uzrasnim kategorijama osvojili smo preko 90 medalja. Od toga imamo 30 zlatnih medalja. Jednog od polaznika upitali smo zbog čega voli baš džiu-džitsu. Pa zato što je veoma kreativan i dosta pomaže u toku razvoja, mentalno i fizički. Naravno, trener nam je objasnio i šta podrazumeva jedan trening. Trening se stoji od prvo zagrevanja, kao svaki trening i u judo i u karate i u džiu-džitsu, prvo zagrevanje, tehnike padova i te osnovne tehnike samoodbrane, odbrane i uvažavaju se razne kombinacije. Pri kraju treninga sad gledajte da radimo laki randeri, znači vežbavanje tehnike koje smo radili na treningu, da pokušamo da primenimo u slobodnoj borbi. Mama i tata su zaslužni što jedan momak ovu veštinu i sport trenira već 15 godina. Pa prvo, prvenstveno su mama i tata upisali zato što sam bio živahno dete. Posle mi se svidelo, zavoleo sam, krenuo sve češće da treniram, prešao na džiu-džitsu, kao što sam rekao. Smiruje me nekako, posle napornog dana ovde mi dođe kao izduvni ventil. Džiu-džitsu preporučuje se svima. Džiu-džitsu mogu svi da vežbaju, znači od dece pa do starijih. Nema ograničenja u godinama, naravno stiče takmičenje postoji, ali za rekreativni deo vežbanja nema ograničenja u godinama. Ni u godinama, ni u polu. Zanimalo nas je i postoje li neke predispozicije za bavljenje ovim sportom. Ne, nisu. Znači, na prvo mjesto je treba dobra volja. Sve se ostalo nauči. Da bi se dostigao nivo crnog pojasa, treba je oko 4 do 5 godina redovnog vežbanja, da bi se krenulo na takmičenje oko godinu dana vežbanja i posle polako se napredio. Kako učimo tehniku, tako i napredio.